Dobroveče, dobrodošli u emisiju Globalno radio televiziji BN. Ja sam Marko Jeremić. Koliko surfovanje po internetu može biti opasno, a koliko korisno, naročito po mlade ljude? Kakve su posljedice provođenja nekoliko sati dnevno na YouTube-u i drugim društvenim mrežama? Kakav sadržaj prate najmlađi, a kakav nešto stariji? Da li je potrebno psovati i praviti incidente kako bi se vaše ime zavrtelo u YouTube algoritmu? Koji sadržaji su najpopularniji i šta doprinosi vidljivosti na internetu? Da li takva vrsta popularnosti može biti dugovečna i da li je YouTube logičan nastavak estradna karijera? Da li je trend YouTube-a i YouTubera i dalje u porastu u zapadnoj Evropi i Americi ili takva vrsta obraćanja je u laganom padu? Na ova ali mnoga druga pitanja razgovaram sa svojim uvaženim sagovornicima. Za nekoliko trenutaka saznaćete njihova imena. Sa mnom u studiju večeras gospodin Milan Jovanović, od skora YouTuber. Gospodine Jovanoviću, dobroveče i dobrodošli u emisiju Globalno. Od skora. Od skora. Zatim gospodin Igor Rakocija, osnivač kanala Balkan Tech. Igore, dobroveče, dobrodošli u emisiju Globalno. Dobroveče. I gospodin Vojislav Perić, također YouTuber. Vojo, dobroveče, dobrodošli u emisiju Globalno. Dobroveče, Marko, hvala na pozivu i pozdrav za gledalce BN televizije. Hvala vama što ste izdvojili svoje vreme. Onako, preći ćemo na ti nekako i tema, onako neposrednija i tiče se, da kažem, mlađih ljudi i onih u zreljoj dobi, zašto da ne, koji prate različite sadržaje. Evo, Milan, da počnemo od tebe. Kao čovjek od iskustva i kao čovjek koji je relativno skoro počeo sa izbacivanjem različitog sadržaja na YouTube platformu, ali svakako dugo prisutan u javnoj sferi i sagledavanju procesa koji nam se dešavaju, kako ti gledaš, da li je YouTube više štetan danas ili više koristi? Postoje različiti uglovi posmatranja, ali kako ti gledaš danas na tu, može se reći, možda i najpopularniju platformu? Pre svega, YouTube je donao, ili uopšte internet je doveo da kreiranje sadržaja postane permissionless. Permission je dozvola, permissionless bez dozvola. Ranije, kad neko želi da se pojavi, da napiše knjigu, da bude na televiziji, mora neko da ga pozove, neki ljudi da odobre, da prođe kroz različite filtere. I onda je bilo manje tih stvari koje su emitovane, bile su relativno pročišćenje po, recimo, volji strukture koja upravlja tim kanalima komunikacije. Ako ćeš dobiješ knjigu, mora nekom da se sviđa ta knjiga, pa da završi po ovim knjižarama. Ako, recimo, hoćeš da pevaš onaj PGP, ono nešto, gramofonska ploča, to je bio proces gde veliki broj ljudi otpadao u samom procesu. Mnogi ljudi žele, na primjer, da se zabavljaju sa Severinom, ona odabere samo jednog, tako i kod kreiranja tih sadržaja, mislim, kad kažem jednog, u širnem smislu te reći. Naravno, ne želim da nešto se gleda. Kao što neko bi hteo nešto da radi, ali i druga strana se pita. U samoj suštini, ono, kad smo imali kanal 1, kanal 2, mi smo morali naš ukus da obrazujemo po postojećim kanalima. Znači, možda biraš, hoćeš jedan ili dva, ćeš gledaš prepodne, popodne i to je to, ne možda biraš. Pojava koju ću sada opišem se zove The Long Tail, postoji knjiga. Recimo, pretrča YouTube-a, oni, ti se sećaš, vas dvojica, možda, one VHS kasete koje su bile onako kao ozbiljno debela knjiga, malo manjeg formata, ono, manjeg stranica. I vlasnici video klubova, na primjer, zbog ograničenja, fizičkog ograničenja prostora, imali su pravilo da drže kasete koje se izdaju više od, recimo, 7 puta mesečno. Jer možda se tebi sviđa neki film, ali ga gledaju 2 puta mesečno, ti imaš čist gubitak, možda staviš neki drugi. Znači, postojalo je to pravilo da se, opadajući, ono, ovih imamo najviše, ovih manje, i tu se prekine i to je to. Amazon je prvi napravio bogatstvo na tom delu, ono što se nastavi na ovamo. Znači, televizija ti selektuje koliko možeš da gledaš. Prvi drugi kanal, Branko Kockica, Kolariću Paniću, onaj što je gnjurao, kako se zove, onaj... Nije Kusto. Ne znam kako se zvao. A ima onaj... Ali u svakom slučaju... Onaj podvodni istraživač, znači to sam ja gledao kao dete, samo to možda gledaš. Ali sad pričamo u paraleli i za YouTube, i za Amazon, i uopšte za biznis. Pokazali su da ono što se odseče u zbiru je mnogo veće od ovog što ostane, jer to je limes, odnosno integral te funkcije, kada to teži u beskonačnost. Tako je Amazon, nudeći sve, pobedi one koji nude samo određene proizvode. Jer Amazon nudi sve. Slična stvar je sa YouTube-om i uopšte sa internetom. U obilju ponude mi nismo obavezi,
kao ono ranije kad bile dve vrste farmerica, one koje stežu i koje ne stežu. Sad, kada ćemo 19 vrste farmerica, 20. Ja toliko retko ih kupujem da zaboravim koje sam kupio prethodni put. Znaš, onda moram gledam, prevedem pola sata zbunjen i uvijek sam nezbunjen kad izađe nešto me ovde me... Useca, da, lamo, ulazi mi s opuštenjem, pravi mi osmeh. Tako da je sad YouTube omogućio da, recimo, nekakve teme koje nisu postojale u tim mainstream medijima dobiju svoj život i da se ljudi kojima je to ono, nisu ni znali da postoji, okrenu se ka tome. Sad, da li je to štetno ili ne, mislim, možda pričamo o štetnosti vode. Ja sad imam sipu listi mi kao za vola vodu kada ću cele večeri da pijem, ali da mi sipate recimo 30 litra vode koje moram da popijem, verovatno bi umro pre nego što... Dobro, da. Pre nego što izađe mi su... Zavisi od toga kako čovjek koristi zapravo. Pa, pročitati ovaj uputstvo za upotrebu i dozirati odgovorno. U ovo moderno vreme roditelji nemaju puno energije da čuvaju decu. Ajde, ako rade jedan posao, možda jedan i po dva posla, dođu kući umorni, onda mu je nalak sve da kaže, evo ti gledaj. Čak i babe daju deci mobilne telefone i ono bulji, gleda nešto, samo bira sadržaj. Tako da od nekog kontrolisanog okruženja, gde taj brako kocki cipak mene naučio kako oni pastiri prave sladoled od kozijeg mleka i snega, što je by the way odvratnog ukusa, sam barem naučio nešto da. Od tog braka kockice. Velika je odgovornost ljudi koji kreiraju sadržaj, koji gledaju koji gleda mlađe populacije, koje nema odbrambene mehanizme, a roditelj jednostavno... Dobro, razgovarat ćemo, da, u nastavku emisije o tom čvrstini sistema vrednosti koji mlad čovjek ima i kad prilazi takvim stvarima, na koji način treba shvatiti takve stvari. Igor, evo, kako ti komentarišeš to, taj odnos? To se često u javnosti zaista pominje i često čujemo neke glasove koji su upereni protiv youtubera, različitih, naravno, nisu ni svi youtuberi isti, to je bitno da kažemo, neko se bavi jednom tematikom, neko drugom. Ali čini mi se da se dosta tu i na tom, recimo na drugoj platformi Twitteru, upućuju strele vezane za određene ljude, kako kvare omladinu, kako štete društvu itd. Kako ti gledaš na to, s obzirom da si sam na neki način, u stvari zapravo direktno uključen u tu vrstu ponašanja i generalno formulisanja nekih sadržaja na YouTube? Generalno, javnost, mediji, to je sve to tabloidno. I oni izvuču najgore, što će doneti najviše klikova i to puštaju, onda to kao utiče, to ne valja, ovo ono. I samim tim indirektno podižu popularnost toga što misle da kao nije dobro, bez obzira da li to jeste ili nije dobro. Tako da vi na YouTube imate sadržaj koji god želite, možete da gledate popravke, možete da gledate automobile, možete da gledate putovanja, možete da gledate, ne znam, financijske savete, kako praviti sajtove, kako smršati, svega ima. Znači, na kraju dana zavisi od vas šta vas zanima. Mislim, potpuno slobodu imate. Da li to negativno utiče, to je stvar društva i sistema šta se gura u društvu. Kada ste zadnji put vidjeli korista neki video sa YouTube-a da je neko promovisao negde. Red. Samo se promoviš u svađe i sve ostalo. Jer to donosi klikove. Ljudi razumeju svađu i to je to. Tako da nije to nužno ništa loše zato što imate slobodu da to ne morate da gledate. To je velika razlika između TV-a i YouTube-a gde stvarno imate slobodu da gledate što hoćete. Tako da, meni lično to ništa ne smeta. Ja gledam što mene zanima. Dobro, neko će reći, evo i na TV-u imate slobodu da promenite kanal, duga ste TV. Drugačije malo, ipak tu ima određenih regulatornih tela koja treba da rade svoj posao, da nešto ipak ide na TV, nešto ne, da se zna kad, šta, koji program. YouTube ne možete kontrolisati. To je nekako opet s druge strane i privatna kompanija koja možda lansira sadržaj. Niko iz naše države ne može da kaže, ej, YouTube ne sme to da pušta. Mislim, u Kini je zabranjen, ali opet i tamo je dozvoljeno preko VPN-a. Tako da, internet je teško kontrolisati i stari mediji se teško nose sa tim. I sad opet te neke stvari sa YouTube-a pokušavaju da iskoriste tako što će izveštavati o tome da se neko tamo negde svađa, da bi opet sebi doneli više novca, jer uvek je o tome. Ali na taj način, ako sam te dobro razumeo, zapravo podižu onog koje predmete upravo debate. Da. A koliko je neophodna ili da li je zaista neophodna, a čini se, bar meni recimo kao laiku koji posmatra to sa strane, koliko je potrebna provokacija da bi zapravo nešto, kako to se kaže, ušlo u taj rič ili skočilo ili ušlo u trend ili ne znam nija,
Da li je to zaista potrebno, s obzirom da, kao što si sam pomenuo, a sa tim se slažem, da zapravo nemamo nešto promovisanje nekih kvalitetnih materijala, nešto što ti radiš ili što radi Voja ili Milan kroz korisne savete na putovanjima i tako dalje, nešto što zaista ti životno zatreba. I to nekako se osjeća kao neka margina YouTube-a ili, naravno, neko tu iskoči, kao vi, na primjer, ali siguran sam da dobar deo kvalitetnog sadržaja ostaje u zapećku. Zbog čega je to tako? Jednostavno, takvo smo društvo, takav je sistem. Očigledno da ovde nije interes da se neko obrazuje, da neko nauči nešto novo. Vidimo svi da je reality na prvom mestu svugde. I to, mislim, sa druge strane, vi generalno ne možda promenite da neko to gleda. Vi kad vidite te klipovi, imaju ogromne preglede, niko nikog nije terao da gleda, ono, milion ljudi da gleda nešto što ne želi. Taj što je kliknuo, želeo da to vidi iz onog ili ovog razloga, ali je video. Sad, lepo bi bilo da postoji promocija drugačijeg sadržaja. A čiji zadatak to treba da bude? Je li to treba da radi država, je li to treba neko da radi generalno, ili jednostavno treba prepustiti opet na kraju čovjeku da odabere sam šta će? Pa ne znam, valjda je logično da je državi u interesu da promoviše sadržaj koji će obrazovati i unaprediti društvo nad kojim, da kažem, vlada. Da. Ali kod nas je malo sistem obrnut, pa nije baš to u interesu. Vojo, da uključimo i tebe. Da li, po tvojom mišljenju, mlađi ljudi, s obzirom da čini mi se nekako da je tvoja publika i možda i najmlađa, ili onoj spada u onu grupu najmlađih, da li, kad govorimo o korisnosti i štetnosti, o teme koju smo započeli samog YouTube-a, da li stoji ona teza koja kaže ljudi, mladi ljudi, ukoliko se zatvaraju u svoje sobe, gledaju YouTube, sadržaj, kucaju, ne znam, telefone i tako dalje, gube na komunikaciji, socijalizaciji, ne mogu da se snađu u stvarnom svetu, imaju različite vrste halucinacije misleći da žive u nekom virtualnom svetu. Da li takva teza stoji ili jednostavno i to spin opet u ovu koristu Igor pričao o blaćenja tog posta i generalno te platforme? To je bilo prisutno pre, recimo, 15-20 godina, kad jednostavno internet nije bio toliko napredovao da ljudi mogu da se povežu, a da nisu jeli fizički prisutni jedno pored drugog ili, da kažem, nekim telefonskim putem. Pre to značilo da uglavnom to dete koje se zaključava, koje se zatvara, provodi vreme u mačoj sobi, ima neki problem, nešto ga tišti. Međutim, danas to apsolutno nije slučaj jer vidovi komunikacije su toliko napredovali da si ti danas u svojoj sobi mnogo povezaniji sa svetom u stvari nego bilo gde drugo da odeš. I internet jednostavno omogućava da se čuješ sa rodbinom, porodicima, prijateljima, da upoznaješ nove ljude, da sklapaš nova poznanstva, da se jednostavno oprobaš u nekim stvarima koje tad nisi imao prilike i, nažalost, eto, to je, izgleda možda ljudima koji su neki stariji generacija kao da je to loše i da to nosi sa sobom mnoge neželjene stvari, svako da se treba baviti fizičkim aktivnostima i ostalo, ali to što je neko zatvoren u sobi i tamo nešto na kompjuteru kucka radi, ko zna čime se on bavi u tom trenutku, da li nešto uči, da li obavlja neki posao. Gomila mojih prijatelja su baš tako krenuli da se bave grafičkim dizajnom, pa su upisali fakultet, završili, dobili diplomu za to i danas su uspešni u svom poslu i mnogo uspešniji nego što bi bili da nikad nisu seli za taj računar i baš čeprkali malo po internetu, tražili te tutoriale i slično. Ali mislim da se generalno YouTube dovodi u mnogo negativnu konotaciju, baš zbog toga što to sve što se dešava, ti negativni uticaj, ti primjeri, da kažem, koji baš nisu onako za ponos i za primjer ostalima i kako se treba ponašati, kako treba voditi poslovanje. Pa hoću da kažem da ne može da se opipa, to ne može da se izmeri. Recimo, vi kad kući kupite blender, znači on vam stoji tu negde sa strane i možete ga iskoristiti pametno, pripremite neku zdravu hranu, da se neko prehrani u porodici, da pojede nešto, je okej. Možete, recimo, da zaborite staviti onaj poklopac kada spremate nešto blenderom, pa ono iscuri sve, poprska celu sobu, a može, recimo, ako gurnete malu ruku dublje nego što treba ili jednostavno ne rukujete kako treba, da mu ceče prst. E, tako i sa YouTube-om, samo što to nije direktno fizički merljivo. Niti vi možete da kažete koliko je YouTube negativno uticao na vas ako danas gledate 6, 8 ili 15 sati, nije ni bitno. Definitivno da ima sadržaja koji nije primeren određenim generacijama, pogotovo, eto, ja to primećujem gde me prate mlađi ljudi, gde sam vidim neke stvari koje ja kažem, pokažem, objasnim, često vidim da oni to nisu shvatili, da su uzeli nešto pogrešno iz toga, da imaju možda neki negativan primer koji su videli u životu, pa to povezuju sa tim. Znači, jednostavno, problem YouTube-a trenutni jeste ta klasifikacija sadržaja. Postoji sadržaj specijalno koji je namenjen decu, postoji sadržaj za tinejdžere, mlade ljude, postoji sadržaj za odrasli, kao što je generalno i ova emisija koja se isto verujem kači na YouTube i ima isto jako mnogo pregleda. Na mene gledaju i mladi i odrasli i oni u penziji i ovi koji tek kreću u školu. Jasno, i to je pohvalno, stvarno, znači da je kvalitetan sadržaj i da se pohvalim, molim. Aha, neka. Ma ne bi ja. Slobodno, nije na problem, neko ko te gleda. Ja samo realan. Ali sa čim YouTube generalno ima problem, to se moglo videti prošle godine sa onim novim kopa zakonima i tu
se stvarno digla velika frka, gde sam YouTube pokušava nekako da sadržaj klasifikuje bolje prema ljudima kojima je namenjen. I tako baš da ne dolazi do tih situacija gde neko stekne neki loši ili psihološki, fizički utjecaj, oponaša nešto što ne bi trebalo, baš pod uticajem time što taj sadržaj nije bio namenjen njemu i izvukao generalno nešto loše iz toga. A kod nas, ko to treba da reguliše? Pa iskreno mislim da ne treba niko da reguliše. Država definitivno treba da se bavi obrazovanjem, treba da se bave novim medijima, škola je dosta zaostala, jednostavno ne prati ni te nove trendove, ni nova zanimanja. Vidimo, sad se skoro pojavila YouTube škola, ljudi su to dosta kritikovali, međutim, da. Niko nije ulazi u srž toga i ne znam, pronašao nešto dobro. Znači, to je bio, da kažem, neki kurs tečaj, nije to bila prava škola, bila je nuđena besplatno, klincima je bilo plaćeno i smešta i prevoz do toga i njima je nuđena edukacija. Znači, oni nisu učili kako da se snimaju u svojoj sobi, da se glupiraju, ne znam, lupaju jaje o glavu ili nešto slično, već su učili da koriste te softverske alate, što je ponovo vrlo korisno u današnje vreme, jer ako ne iskoriste to za YouTube, postoji milion drugih stvari kako to ne mogu iskoristiti. Ne može da naplati i da iskoristi tako svoje veštine. Većina ljudi koje ja znam, koji se više danas ne bave YouTube-om, su uspeli to znanje da iskoriste u grafičkom dizajnu, u video editingu, kreiranju nekih reklama, sadržaja. Postoji stranica na internetu koja se zove Fiverr, koja bukvalno spaja neke poslodavce koji trebaju neki sitni poslovi i ljude koji znaju neki posao da obave. I to nisu neke velike pare, to su možda 15-ak, 20-ak, 30-ak dolara za neki mali poslić, ali vi kad računate da mesečno se time bavite, možete završiti više od prosečne plate samo time što ćete igrati na sajtu i nekom ćete završiti neki posao koji ono vama jednostavan, a njemu predstavlja problem jer se tim nije bavio, jednostavno nije iz te generacije i ne razume kako to funkcioniše. Hvala Bojan na ovako iscrpnom objašnjenju. I ovo je neka vrsta besplatnog kursa za ljude koji ili planiraju ili se bave, pa možda da nauče nešto. Ali ono što želim da te pitam jeste, pomenuo si tu publiku svoju. Koja je dominantna publika koja tebe prati i koji je materijal koji ti stvaraš za one koji ne znaju? Šta je zapravo tvoja aktivnost na YouTube? Danas na YouTube-u ja mislim da nema više razlike između onih ljudi koji imaju 30-40 godina, ljudi koji su 20 i ono, bukvalno dece od 12 godina. Mislim da svi jednako gledaju YouTube. Samo mlađi ljudi, tinejdžeri, deca imaju mnogo više vremena potrošeno na YouTube. I oni odgledaju u stvari mnogo više klipova i zbog toga takvi materijali neko mnogo bolje prolaze kod publike. I mi kada pogledamo te klipove koji imaju milionske preglede, kao što su pesme, spotovi, smešni klipovi od YouTubera, neki skečevi, oni imaju daleko više pregleda od obrazovnih emisija, nekih pametnih stvari, recimo tutorial koje Igor pravi, neki korisni stvari kako nešto objašnjava. I jednostavno sami ljudi, to je ciljena publika koja to gleda, ima daleko više vremena da se tome posveti, a to su baš ti mladi tinejdžeri. I onda se stvara pogrešan utisak da je to uvek mainstream, da je to jako popularno. Recimo, znam ljude koji svoje deci daju tablet ili telefon dok su oni, ne znam, u prodavnici, u restoranu, dok izlaze s prijateljima ili negde. I uglavnom tom klincu klipovi svrte automatski. Znači, YouTube ima tu funkciju i on umjesto jednog klipa odgleda 17 klipova, neke po 2-3 puta, ali njemu je to zanimljivo. On to sedi, gleda i ne pomera se. I onda zbog toga se steče možda utisak da je to toliko mnogo popularno i sad je to mnogo ispraćeno, međutim, samo jednostavno je u ciljanoj publici i ljudima koji to prate. Znači, moji klipovi imaju, da kažem, mnogo više pregleda od Igora, zato što je generalno ta populacija koju ja zahvatam ima mnogo više vremena. Znači, klinci dođu u škole ili tinejdžeri, domaći završili ili nisu, baš ih briga, sednu i gledaju dok ne legnu u krevet klipove i to je jednostavno tako. Ali evo kad si govorio, pre nego što odemo na reklame, pa ćemo nastaviti naravno, ali kad si pomenuo to odgovornost prema svojoj publici, pa si rekao da si nekada se možda i sam zapitao kako je nešto uticalo, asociralo nekog na neku traumu od ranije ili nešto slično, da li imaš tu vrstu autocenzuri? Koliko ti suštinski poznaješ razmišljanje čoveka, odnosno čoveka, deteta, mladog čoveka, kako god, od 10, 12, 14 godina ili još niže, da ne kažem, ispod 10 godina. Da li uopšte možeš da shvatiš kako taj neko doživlja kad mu ti kažeš nešto, to, šta je to u njegovoj glavi predstavlja, znači, kakav će da ima uticaj na njega? Pa, koliko poznaješ tu svoju publiku najmlađu i da li to uopšte to interesuje? Naravno da me interesuje, mislim, meni je pre svega najviše stalo do tih ljudi koji me gledaju. Znači, mnogo manje mi je stalo do neke kompanije koja recimo želi da sarađuje sa mnom, pa u jednom trenutku želi da reklamira neki proizvod preko mene. Manje ti stalo, znači, pa tu zarađuješ, pa mislim, to je svakako izvor prihoda, ali nije osnovni i glavni izvor prihoda. A bitno je, jer ja sam to počeo da radim 2013. godine. Znači, evo, ove godine će biti 7 godina u septembru, kako se ja bavim time. Znači, ja sam maltene izneo jednu celu generaciju. Prigledali su me prate od nekih dana srednje škole do fakulteta. Sad su to odrasli ljudi koji već imaju ženu, decu. Absolutno. Poženili su se. Ali pre svega stvara se tu zabluda da ti kao autor imaš apsolutnu kontrolu. Nemaš. Znači, pre svega ti moraš odgovaraš YouTube-u. Znači, oni su ti koji cenzurišu sadržaj. Oni su ti koji mogu nešto da uklone. Oni su ti koji tebi diktiraju i tempo snimanja i šta smeš da radiš, šta ne smeš. Problem dolazi do toga jer YouTube generalno ima neku kancelariju za ovo područje, ali se ne bavi toliko time. Ja ne znam koliko su gledalci upoznati sa time, ali YouTube je kod nas po broju pregledanih sati, po prosječnom broju stanovnika, treći u svetu.
Znači, prva je Amerika, druga je Nemačka, treća je Srbija. Da li je moguće? I Balkan. Znači, ljudi ovde toliko danas gledaju YouTube da je to već prešišalo televiziju odavno. I jednostavno je broj sati koji ulažu u gledanju YouTube-a ogroman. I jednostavno, kada se sagledaju sve te stvari i broj dece koji odrasta uz to, ja moram da snosim neku odgovornost. Znači, ja moram da se osjećam odgovorno za te ljude, šta im govorim, kako im govorim. Često sam primetio kod mlađe publike, ne znam, iskoristim neki sleng iz filma ili nešto u šali. Oni koji to nisu pogledali, ne znaju poreklo toga, ne znaju da je to šala, da je to neka zezancija. Mogu da shvate ili uvredljivo ili mogu da shvate kao da je to upućeno nekoj određenoj ciljnoj grupi, da se neko ismeva ili tako nešto. I to je jednostavno stvari koje ne možeš ti da znaš unapred. Znači, ne mogu ja da znam kako će ljudi reagovati na neki klip pre nego što oni pogledaju. Ja mogu otprilike da znam kako će se ponašati i šta sam tu rekao, ali... Ali verujem da si izveo određene zaključke. Bukvalno probaš, radiš, pokušaš i na kraju učiš. O tome ćemo nešto kasnije i o nastavku o tome do kakvih si ti zaključaka došao, možda onome što sami nismo svesni. Poštovani gledalci, idemo kratak predah, posle brzih reklama, vraćamo se u studiju, ostanite uz nas. Dobroveče, dobrodošli nazad u emisiju Globalno radio televiziji BN. Govorimo o YouTube-u kao opasnosti ili šansi za neki uspeh. Sa mnom u studiju, naravno, gospodin Milan Jovanović, gospodin Igor Rakoci, gospodin Vojislav Perić. Milan, evo, stali smo kod tebe. Da li ti deliš taj stav zapravo da samo uz pomoć nekih incidenata, psovki, čovjek može da uđe u taj viral, u trending? Naročito imajući u vidu da ti zaista stvaraš sadržaj koji je onako, da kažem, poučan, atraktivan i u tom smislu svakako sve suprotno od psovki incidenata. Tvorci realitija naravno tvrde da je njihov proizvod samo zabava. Da li je baš tako naivno? Pa nije. Naravno, radi se o dobro osmišljenom trojanskom konju. Televizija, osim što podlađuje ukusu publike, snažno utiče na kreiranje potreba mišljenja i morala svojih gledalaca. Ovo što nam se danas dešava sa veličanjem kiča i estradizacijom intime jeste kulturni metak koji će nas pogoditi nekad u budućnosti. Tada neće biti nenormalno, biti vulgaran, prost, opsen, bit će normalno ponižavati se ili biti ponižen zarad popularnosti, para i nečijeg zadovoljstva. Ja napisao 2010. godine. Zaista, na blogu o čuvenom? Da. Imao sam kolumnu u dnevnim novinama. U dnevnim još bolje. Ponedeljkom na levoj stranici, kad su te novine još bile novine. Ja sam mislio da je ovo Wikipedia ili nešto, zaista je lepo rečeno. Da, to je kulturni metak koji nas je sad stigao i jednostavno... Dešavaju se čudne stvari, čudni procesi u svetu. Trump je dobio preko Twittera. Da, izbore. U našim ovim mikro državama je malo drugačije. Male su pa mogu da naprave većinu pritiscima, manipulacijama medijima, manipulišovim ljudima, amaterima koji ne kapiraju te nove tehnologije kako rade, jer oni žive u nekom mehuru. A kod nas se YouTube u medijima tretira kao reality. Pišu u ovom tekstu da se pojavila nova rubrika, znači ono, politika, kulture nema, sport, vremenska prognoza i reality. E sad ima šta je koji YouTube je rekao kome. U ovom tekstu sam napisao da je otac savremenog realitija, čuveni austrijski slikar i humanist Adolf Hitler, koji je hteo posle onog konačnog rešenja koje ima u vidu i ta njegova ideja bajdo je bila dobra da napravi reality program gde će se na bilbordima širom Nemačke prikazivati jedna zdrava porodica, kako peru zube, kako idu na posao. Sad, da ne pratimo konotaciju ono rat, znamo što je bilo, ali ideja da nauči ljude da se ponašaju u skladu sa nekim opšte prihvaćenim vrednostima, porodica, posao, ne znam. Samo da ne dođe do zabune, Hitler svakako nije reprezent neke zdrave priče. Dobro, mislim, Hitler je volao životinje, volao pse, sad ne možda kažemo nije volao pse, volao pse. Dobro, naravno, Ali čak i u takvom jednom opsenom obrascu on imao dobru ideju, a kod nas je obrnuto. Kod nas se veličaju negativne osobine kod ljudi, a to generalno odgovara ljudima koji su na vlasti, jer kako beš ono, što su ovce, ne znam, gluplje, mirnije, manji broj pasa i ovih ovčara mogu da ih vode gde god požele. I jednostavno se ljudima poturaju te brze zabave od 3 sekunde da vide naslovi oni clickbaitovi. E, to se sad preliva u medijima sa ovoga... YouTube-a. Sa pattern koji je u realitima, sad se ove svađa sa ovim. Njima to odgovara za gledanost, svima odgovara. Ovi ti neki, sad što si mi pitao u pauzi, jel hoćeš da prozoveš nekog? Pa neću, nije to moj stil.
Da možda i jeste, ne znam, ja sam prozivao neku. Ja mislim da nisi, da. Da. Ali rekao... Evo, danas nije moj stil neko da prozove. Baviti se YouTube-om kao profesijom, uopšte nije lako. Mislim, Bane Vukašinović snima one pokojne, one Beogradske hronike, ali mu sve mu naređuju, donesu mu, postave mu. A ovde, recimo, ti youtuberi koji na dnevnoj bazi snimaju, on se mora sam da uradi ili ima dvoje, troje. Znači on sa budžetom koji sam napravi, on kako napreduje, možda zaposli čovjeka koji će da mu edituje, da, ne znam, priprema njemu ove, kako da testira uređaje. Generalno, u svetu je sad jedna velika tranzicija, što je kolega rekao, prelazi se sa televizije na YouTube. Zašto? Pa znači ljudi drugačije vreme, čekam petak da gledam seriju. Znači, ne mogu da gledam samo što su oni mislili da treba da gledam. Dakle, sedim uz televizor i ono, ranije ako se sjećaš u novinama izlazilo TV program, pa petkom kupujemo Politiku da znam šta će gledamo na televiziji. Da, pa onda većemo, onda stanemo ovako, pa podvučemo kad su prenosi. Znaš, to je, i to je zvanična agenda za tu nedelju. By the way, u to vreme sam ja bio daljinski, pošto je bilo dva kanala. Ja ustajem, pošto sam najmlađi bio, ja sam menio kanale. Da, a sada ti iz komfora svog telefona možeš da nađeš sadržaj koji je u skladu sa tvojim trenutnim interesovanjem. Recimo, ti treba da kupiš skije, u grebu si se, imaš nekog ortaka koji ima, recimo, situaciju, nije mogu da iskoristi aranžman, kao, ej, propašće, možeš da još hoću. Šta sam skije? Ne znam, ništa. Onda odeš na YouTube, gledaš, i onda uđe ženu u sobu, ti op, kastuješ YouTube na televiziju. I onda gledate na televizora, ne na televiziju. I onda gledaš to kastovanje, to je bilo misterija, vrlo ozbiljna misterija. Nisam umao da provalim kako se to radi. Međutim, sad kupio sam među vama neki veliki televizor, onda se zvezamo. Pa, meni je bila isto velika misterija. Klina se zabode, dođe kod mene u ofis, tamo gde su mi programeri, i iznenada na televizoru se pravi YouTube neki onaj, što si mi rekao da ga pozove. Ko je menio kanal? A mali u drugoj sobi vidu dugmence na onome da se kastoji. Kastoji mi se na televizor. A ja kad sam probao, moj uređaj je to taj neki, Glob TV i bedroom neči. Ja sam se upravno kastovao kod nekih ljudi u spavaću sobu koji mi kradu internet. Znaš, uopšte, evo, ovom prilikom se izvinjavam. Ja ne znam koji su, ako oni znaju, ako sam nešto zabrljao, mea culpa. Ali generalno, mi biramo, drugo, to što je permissionless, bez dozvole, različitim budalama se daje mikrofon u ruke. I to, o tome ćemo razgovarati. Pre toga moram te pitam, evo da upoznamo ljude koji naročito imajući u vidu da si ti skoro počeo da kačeš određen sadržaj na YouTube. Kojim temama se ti baviš? Šta ti kačeš? Kako se zove tvoj YouTube kanal? I otkud ti na to je... Kao Strongman. Dobro. Ajde da krenem iz prve rečenice koje se krenuo ovaj blok koji si mi dozvolio da... Imam 30 sekundi duže nego prošlo, kad sam prekinuo ono, kao kad imam crvene rukavice, pa sam ja stao. Pa moram, više gostiju, pa ne. Ne, tamam posla. Uvijek je neko nezadovoljan. Ako ti neko izbuši gume, to možda je neko od kolega, ja ne mogu stavim. Znači, u toku je selidba, prvo su se preselili mali, pa srednji, ono, deca, razumeći sad, polako ovi dinosaurusi, znači da oni early adapters, oni koji kapiraju, pa rana većina, pa sad smo mi kasna većina, ono, kao ja ću gledamo YouTube. E sad, problem je, pošto kod nas taj trend kasti za Amerikom, za Nemačkom, ti kad pogledaš trending u Americi, imaš i neke ozbiljnu zabavu, ne samo zabavu za, da ne upotrebim neku tešku reč, za malo slabije misleće, za decu koje ne dobacuju mnogo i za ove kojima ono, top mu je da gleda na farmi ili nekom na realitu kad se pobiju, pljuju još bolje ako neko neku zvekne. Ili ako kad se pokriju ćebetom nešto, to je top. To se priča sutra celog dana. Ali za ljudi koji ono, ume da napiše celu azbuku u cugu, bez da gleda na Wikipediji, znaš, dođe, relativno nema sadržaja na našim jezikom. Ja odlično pričam engleski, moje dece pričaju engleski. Nekad bi malo zamrno da gledam na engleskom nešto. Što si gledam na srpskom. I... generalno, za tu populaciju od 35 do 55 godina nema sadržaja. Ja sam krenuo sa svojim kanalom iz nekoliko povoda. Prvi povod je što je jedan moj dobar drug koji radi videoprodukciju za filmove, za ozbiljne tipove iz Amerike, tera me, kaže, imaš interesantan život, pa imamo YouTube kanal. Ja sam rekao, čekaj, ajde malo popij kafu, smiri se. Znaš, ja da budem YouTuber. Međutim, realno, kad pogledaš, putujem, snimam, idem, ne znam, filmove i to, obezbeđenja. Znaš, stalo sam negde,
I onda se je to sasvim išlo neko putovanje. Ne znam, letao sam u 6 zemalja za 156 eura low cost kompanijama i ideja mi, sad dolazim do druge tačke, ideja mi je da pokažem ljudima da možda se živi, ali na normalan način, samo da se malo izađe iz ograničenja koje sami sebi namećemo. 85% naše realnosti nije realnost, nego je nametnuto. Primer, i majmun i mi znamo da je ovo reka, ovo je banana, ali ti ne možeš da ubediš majmuna, daj mi te banane, evo ti ovaj papir. E, novac je naša virtualna realnost. Ne možeš da ubediš majmuna, daj mi te banane, kad umeš ja ću dati mnogo banana, sve će da bude cool. Znači, to majmuna ne možeš da ubediš. I mi živimo tu neku virtualnu realnost i ta ograničenja da, recimo, klinci, ajde u Beogradu, smatruju da je vrhunska zabava da imaš kofu s onim flašama na nekom splavu i da ti, ne znam, služi neka ženska osoba koja ima ugrađene neke ove delove koji su zaobljeni od nekog mekog materijala, na silikona. I kao to je vrhunski provod. Ne, to nije provod, to je spašavanje. Znači, ja sam izvršio demonstraciju, ako malo se zamisliš, možeš da putuješ sve to, možeš da radiš svašta nešto, samo izađi iz te matrice ponašanja. Ne moraju svi da imaju one, znaš, ono, gole, znaš ono što sad nose, što, meni je jasno, patike sa onim golim, što mi nišli zovemo džugljanima, ljubi brata, oni. Znaš, ljudi jednostavno su zavoljeni u stereotipe, čak i naši gastarbajteri, ideš tamo u tu Švedsku, čistiš govno u toj Skani, pa nemoj da ideš u Budvu na more, bre, zavrti globus, zabodi jedno mesto, idi tamo. Ne, bre, on ide u zonu komfora, u Budvu, ima najveći lanac, najduži Mercedes, ja kad sam došao. Samo sam, ideja mi je razmišljati kao strongman. Znači, sa jako malo para, možda se putuje svetom. Da se obiđe. Kako? Kažem da se obiđe sa pa, jako... ne mora to, mogu da se radi druge aktivnosti. Ja sam, recimo, juče sa sinovima, sa tako mišom motorom, mi smo videli dva jezera i nekoliko potoka. No, jeste, smrzli smo se, ali može da se živi i u Srbiji sa minimalnim budžetom, ali mora malo se mrneš. Ali evo sad s tim u vezi što si rekao, pa da dam reč Igoru. Koliko ljudi je zainteresovano recimo za tako nešto, to je realno, recimo, evo ja dok nisam video kod tebe na kanalu, pošto da budem, mene da je neko da mi je rekao da može za 160 ili 150, 70 eura da se prođe to što si ti prošao kroz te zemlje, evo sad ćeš pomenuti gde si bio, ja bih mu se smeo, ja bih rekao to je nemoguće. Mi smo se jutro snašli u 9. Jeste. I od prilike sam sipao 7-8 miljada nečega u rezervari i toliko ću da sipam nazad. Recimo 130 evra. U 9 ujutru ja mogu da ustanem, odem popim kafu, donesem veš sa pranja, sednem u avion, odem u Bergamo, uđem u autobus i ja sam u 2 sata na onom na trgu i pijem espresso i gledam italijanke i one kineskinje koje tamo znači one što dođu se slikaju ispred doma. I košta će me, šta miš koliko? Ne znam koliko. U jednom pravcu mi košta 10 eura i autobus me košta, košta je na domu, košta me 5 eura. Znači, ja sam po 10 puta manje ceni koštanja, sad mogu da sedim u Milanu. Ljudi ne znaju da to postoji. Oni misle da je to ono jato, onda, ona, ili je jako zgodno konektovana s nekim, ili je matera ona stjordesa brkata, donesi ti ono pasulj da jedeš i uzme ti 800 eura i jebi ga, to je. Život nije najključnija stvar govoriti jezike, znati školski predmet. Da se snađeš na ulici, te stavu u neki rad se snađeš. Kako se ti snalaziš? Mislim, u proširenom smislu da nađeš vodu, banane da jedeš. Ali ljudi su tako nekako zaglavljeni u tim matricama koje su oko njih i smatruju da su glavne face ovi tupani iz reality i probaju da se ugledaju na njih. E sad, pojedini ovi klinci koji su na YouTube-ovima hoće da deo toga što se dešava u realitima preliju na YouTube. A kako to, je, vidim, to je sad kako bih rekao, vi ste youtuberi, vi ste takvi. Vi muškarci koji nosite cipele, znaš kad se pređe, ono, nosili su, bili su bosi pa se nose remnik, onda neko proizvod cipele. Sad, muškarci koji nose cipele su pa kvalifikacija neka. Ne, to je sve različito. Da, to je generalizacija, neispravno, ali, ne može biti da... Uzmite obzir da mi ovdje kreiramo nekakav sadržaj. Ja sednem u neki avion, odem u neki geto u Akabu, u Jordanu, ja snimam, odem snimam onu Petru, i objašnjavam sve kako je. Odavde do ovde taksijem tri dolara. Odavde me zaklali, ono, 60 evra mi uzu, jebi ga, znaš. Učimo u hodu. Razgovarat ćemo u nastavku normalno i koja je motivacija za tako nešto da nekom daješ besplatan sadržaj, je li to biznis ideja ili je to jednostavno lična satisfakcija. Igor, evo ti sa tvojim kanalom Balkan Tech, tako se zove, tako se izgovara, tako piše se ono TEC.
Kakav ti sadržaj stvaraš i sa kojim ciljem i kakvoj publici se obraćaš? Ja sam naravno gledao neke, znači pratim tvoj kanal, ali zbog ljudi koji ne znaju, ako bi mogao da objasniš. U suštini imam praktično dva kanala. Jedan se bavi tehnologijom, da su sa to vesti iz tehnologije, testiranje proizvoda i tako dalje. Znači to je polu zabavno, a polu informativno. Jer naravno ako nekog ne zanimaju računari, šta god ja radio, njemu nije to zanimljivo, nije njegova tema. Na drugom kanalu, recimo, snimam za kriptovalute i baš su mi odličan primjer ta dva kanala jer su potpuno različiti. Znači, ovamo je mnogo starija publika. Ja tamo kada snimam video, kada snimam live, ja se obraćam starijoj publici od sebe. Gde je starija? Ovako na kriptokanalu. Na kriptovalutama? Da, pošto ipak neke ozbiljnije teme, financije, možda malo geopolitike, opet vezano za te financije. I tu me sreću ljudi sa decom, bukvalno penzioneri su me sretali, kažu, prate, gde je to potpuno nešto suprotno ovamo, gde su me ono, ispred zgrade čekali klinci, koji sam 3. i 4. razred, pa mi donosili crteže. Potpuno drugačija publika. I to jeste sloboda YouTube-a, da ti možeš da radiš i jedno i drugo. I fora je da samo nađeš tu gde si ti prirodan. Jer možda kada gledamo ovako površno, da nisam u tome, da ne znam, da gledam medije, meni bi to izgledalo kao užas. Ali ne možeš da kreneš u to i da kopiraš to što rade ovi koji imaju najviše pregleda, pogotovo ako to radiš lažno. Ako glumiš, ne možeš da glumiš stalno. I ti koji su sada najpopularniji su snimali nekoliko godina. Znači nisu došli i evo ga, danas je popularan. Svako na YouTube-u koji radi, evo ga, on 6-7 godina, ja snimam 6-7 godina. Drugi koji su došli minimum 3-4 godine, svi snimaju koji su i ole uspešni, koji su prešli tu barijeru od hobija do nekog ozbiljnog biznisa. Tako da sa te strane YouTube mislim da svako ko želi treba da gleda kao šansu. Znači vi tamo možda snimate kako kuvate hranu, imate naš kanal kao jedan od najpopularnijih na svetu za hranu. Što niko ne zna. Imate naše gamerske kanale, ljudi koji snimaju ovde sve i svašta, možda i ne pričaju tim videima, a opet zarađuju ozbiljan novac. I to ne samo za naše uslove ozbiljan novac. Tako da jednostavno taj mindset, to gledanje na YouTube je kod nas manje više u prevodu većini ljudi leba bez motike. Ne znajući koliko toga ide iza, jer je generalno kod nas takva mantra da ti ako radiš da to posao mora da bude mučenje. Ne možeš ti da imaš posao još da ti lepo. Bože, svašta. Da, daleko bilo. Svaki posao je muka i daleko od mene. Daleko. Znači, posao kod nas mora da bude mučenje da bi bio pravi muški posao. Inače, ti se glupiraš, snimaš se tamo, nemaš pojma. Tako da, to je problem ljudi što su navikli na nešto, a treba da iskoriste šansu. Daću primjer jednog druga koji nije obrazovan, slabo zna engleski, a radi u firmi za 27.000 dinara. Što se družiš s takvim ljudima? Zato što je mnogo dobar čovjek. Šalim se, nastavim. I radi u firmi za 27.000 dinara u lošim uslovima, realno, kolege i tako dalje, da ne ulazim u to. A sa druge strane, kad dođe kući, ode pa gleda neke tutoriale, pa uzme tamo sa AliExpressa, pa preproda nekom na eBayu. I on gleda to, kad gleda tutorial, razume svaku treću reč. Ali on radi ta dva posla. I ovaj drugi mu donosi 5 puta više nego ovaj prvi. Ali radi oba. I tu je lekcija upornosti. Da je to šansa za apsolutno svakog. Znači, vi na YouTube-u imate kanale koji se bave usisivačima. I to ima publiku. Znači, apsolutno sve ima publiku. I pogotovo što sad kod nas na TV-u nemate neki realno sadržaj. Baš zbog toga je kod nas toliko YouTube popularan. Zato što stvarno ima sadržaja bukvalno za svakog. Da, ali recimo ljudi koji prate, nebitno koja je to bila, koja je u stvari tebe publika prati? Nešto mlađa ili ova u srednjoj dobi? Pa recimo kasna osnovna škola pa na gore. Ovi baš mlađi ispod 10 godina, tu i tamo ima naravno neko koga zanima, ali da kažem, nisu to uvek ono aktivni pratioci koji gledaju svaki video i tako dalje. A da li se ljudi sad možda, ok, možda je u tvom slučaju jedna situacija, a u nekom drugom druga, ali da li možemo uopšte da kažemo neku opštu ocenu, da li se ljudi više veže za sadržaj koji se plasira ili za tebe kao Igora? Znači, aha, to je Igorov kanal, ja idem zbog njega, nebitno šta on proizvodio i šta kačio i on je meni bitan zato što volim njegovu harizmu i zato što je prirodan, kao što ti reče,
da je to neophodno, ili gledam, aha, on će da mi da koristan savjet. Da li imaš tu vrstu, kako se to kaže, feedbacka od publike? Da, pa ako si dugo tu, ljudi gledaju zbog tebe. Mislim, zove se YouTube, znači ti si glavni i jako je bitno da si publici zanimljiv. Sad ne moraš da budeš zanimljiv čitavoj mogućoj publici, bit ćeš zanimljiv u određenom delu. I ako to tebe zadovoljava na način da ili ti je zarada, ili ti je jednostavno hobi koji ti je zanimljiv, to je to, nema šta. Tako da publike ima razne, ali generalno na YouTube-u se publika vezuje za YouTubera koga gleda. Tako da sadržajem dolaziš do novih ljudi, ali oni koji ostaju, koji lajkuju, koji komentarišu, koji te prate, to ti je ono, to je duh tvog kanala. A reci mi, sad kad stvaraš sadržaj, rekao si da praviš klipove o firmama, odnosno pomozi mi, upoređuješ zapravo, da, ne, o kriptovaluti u redu, nego da upoređuješ marke, gadžete, razne proizvode i tako dalje. Da li to radiš onako sam, ono, spoznajući šta je bolje, šta nije, ili imaš neku vrstu saradnje s nekom firmom, pa tu ima tog biznis crte i te neke vrste, kako da kažem, reklame, prosto marketinga? Pa postoje reklame kao reklame, ali kad je recenzija, onda je recenzija. I tu nema ništa što neko može da mi kaže, koliko može da plati, da bi ja rekao nešto da je super, ako mislim da nije. Stvar kod YouTube-a, vi kod tradicionalnih poslova imate obično jednog, dva šefa. Vama je na YouTube svako ko vas gleda vaš šef. Znači, ako vi jednom kažete nešto loše, to je internet i to će vas pratiti. Pogotovo ako radite nešto gde bi trebalo da budete objektivni kao što sam ja. Da opet na osnovu možda nečega što ja kažem, neko će kupiti možda nešto, a svi znamo kakva je ovde situacija, znači ja ne želim da neko pogreši zbog mene, znajući koliko je teško stekao to čime je kupio neki proizvod dalje. Grafička, telefon, bilo šta. Tako da ja uvek gledam prvo svog gazdu, da kažem, gledaoce, pa tek on. Ako se ne uklapam s nekim, neću ni da radim. I to je vrlo jednostavno. Apsolutno. I verujem da u jednom trenutku kada dođe do izdaje tog poverenja, da se ono vrlo teško kasnije vraća ili ako se uopšte i vrati. Da, da, nema tu. Posle te prate ti komentari stalno. Izdao si sebe. Mislim da ti posle toga više ni osjećaj snimanja nije isti. Ispada ko da radiš tamo za neko ko te plaći, ti si sad tu ko neka. E, odlično si ovo sad pomenuo, da se nadovežem, to je pitan boj ovo ko te plaća i to je uvek zanimljiva tema kod nas Srba, uvek gde je novac, tu se obično stvara određena vrsta tenzije. Vojo, ti evo, kao što si rekao, već imaš 7 godina radnog staža, ako možemo da kažemo tako, na YouTube. Nije beneficirani, nažalost. Nije beneficirani, znači, šteta. Provlači se ta i to i rade različiti YouTuberi, najpopularniji među njima Baka Prase koji je na sva... Molim? Baka Prase, Bogdan se zove momak, koji je na sva zvona, recimo, objavio da je kupio novi auto od zarade na YouTube. I to je izazvalo dosta reakcije, naročito u siromašnim društvima, kako je naše. I generalno reakcija, odnos zarada, pa kako, pa šta, pa ko tu reklamira, koliko se zarađuje na YouTube. E sad, moje pitanje je baš u vezi sa tim. Da li zaista to može da bude primarni posao? Da li može od toga da se živi? Na koji način? Kakve su zarade? Od čega one zavise? Koje sve okolnosti utiču na to? Pa ako možeš malo da nam objasniš, s obzirom da ti pratiš, čini mi se, razvoj tog YouTube-a sve do današnjeg dana. Pa što se kaže, ja sam neki od pionira koji su krenuli tu. Ti si izveo te posrnule generacije. Tako je, da posu videli kako šta, pa su onda, ja sam kriv za sve u stvari. Da. Pa, kod nas i u svetu je malo drugačije. Recimo, u svetu je zarada od YouTube-a mnogo veća, jer su same reklame skuplje, države su bogatije, imaju veću platežnu moć. I recimo da neki prosečan strani YouTuber zaradi 5 do 10, pa čak i do 50 puta više od nas. Dok od nas jednostavno od samog izvora prihoda sa YouTube-a možda se živi, ali to nije ništa specijalno jer tu treba dosta i da se ulaže. Znači, ja kad sam krenuo, bukvalno nisam zarađivao ništa. Radio sam 2 godine, imao sam neki smešan novac. Tu su uglavnom bile donacije od ljudi preko tih streamova i to. Dok kasnije, kada su pregledi porasli do recimo nekog miliona prvog, onda je to bila neka cifra, ne znam, 100, 200, 300 eura u nekom najboljem slučaju. A ja mislim milion eura, a on u stvari milion. Pa ja bih volao da je milion, vjerojatno ne bi sedeo ovdje, već bio bi na Mauricijusu, ne bi onako na plaži, ali šteta. I to krene jako skromno. Međutim, je li godinama kako radiš nekako...
jedna jedina prednost kod YouTube-a je to što gledaju ljudi i što ti njima šalješ neku poruku, predstavljaš im nešto i mnoge firme to prepoznaju kao da potencijal da one predstave neki svoj proizvod kroz to. I evo, ja eto, sam imao tu sreću da mi se te još 2014. 15. javila Coca-Cola. Eto, sa njima sam prvi put sarađivao uspešno i oni su tada imali jedan jedini zahtev za mene, a to je da ja imam svoju firmu. Jer oni ne mogu meni samo dati pare kao, evo, platili smo ti, ti nama to reklamira i to je to. Da, nema toga na YouTube-u. Nego jednostavno moraš imati svoju firmu, moraš biti prijavljen, moraš imati obrt, plaćati porezi, sve da bi oni tebi jeli putem firme mogli uplatiti taj novac. Ja sam tada krenuo u svu tu birokratiju, otvorio sam svoju firmu, pokrenuo sam biznis i tu mi u stvari sinulo da ja to mogu iskoristiti na mnogo drugačije načine nego što je samo ta zarada od YouTube-a, gde sam ja posle toga pokrenuo sam sad svoj, ajde kažem, lanac proizvoda, imam svoj neki skromni shop od recimo 4-5 proizvoda koji uglavnom okrenut ka mlađoj populaciji, ne znam, od majica, evo sad pravimo čarape, imamo školski pribor, imamo neke šolje i tako neke zezancije, gluposti. Ali meni nisi platio za reklamu, ali dobro. Treba sad ti doneti nešto, više nije mi ni palo na pamet. Neku majicu, šolju, neku... Ja te smatram za ozbiljno zbog kao ovo je ipak malo za mlađe. Ali eto, sledeći put kad bude ove prilike. Dakle, u celom, ako sam dobro razumio, dakle, u celom tom, ajde kažem, menadžmentu koji se tiče i tako mini shopa i generalno saradnje sa nekim spoljnim saradnicima, kao što je u ovom slučaju Coca-Cola bila kod tebe ili neki drugi proizvod, možeš sve ukupno eventualno nešto da zaradiš, jel? Naravno, može vrlo dobro da se zaradi. Kao što sam rekao, znači, ti imaš tu bazu ljudi koji te gleda. Plasiram reklame, znači, za domaće firme, plasiram reklame za strane firme, zarađujem od YouTubera, zarađujem od svoje firme, obavljam čak marketing za neke druge firme nevezano za YouTube, pomaže im da se njihova firma što bolje pozicionira, tako da imam neke saradnike i van YouTubea i na YouTubeu, tako da sam generalno taj posao raširio na 6-7 strana i bukvalno uvijek imam stalan izvor primanja. Ako negde ovaj jedan mjesec ovdje dođe slabije, sa druge strane će kapnuti malo više, jednostavno nisam se, znači, strogo vezao samo na tu zaradu od YouTubea, što je ovdje stvarno vrlo nesigurna stvar. Zbog toga mnogi YouTuberi koji na početku se pojave imaju neke bolesne preglede, mnogo su popularni, jednostavno ne izdrže dugo na sceni jer je jako teško pretvoriti te preglede u stvaran novac jer neko to treba da plati, neko treba da primeti ko tebe gleda, kakvu poruku šalje, šta možda nauči od toga, kako svoj proizvod neko može se staviti tu, a ponovo da to bude opet za tu ciljenu publiku i da jednostavno navlačiš neki negativan marketing na taj proizvod, što je isto jako bitno i zbog toga recimo pred se ljudi firme odlučiti za neko ko je kulturan, fin, neksuje, fino se obraća ljudima, ima neki bonton, znači ta osoba je tvoj brand ambasador. Znači Coca-Cola se meni nije javila iz razloga. Znači što imaš manje pregleda možda od onog nekog drugog koji ima više, ali zapravo ni njegov... Firme koje vodi računa o brandingu, o tome kako se njihov proizvod predstavlja, gde se pojavljuje, to im je jako bitno i bukvalno im je to mnogo bitnije od samih pregleda koje ti imaš i da li tebe gleda milion ljudi ili te gleda 500.000. Znači to je pravim firmama koji se bave svojim proizvodom uvek sa strane. Zato si ti bolje tako fin u ovoj emisiji. Ja sam inače fin, pogotovo te me malo bolje upoznaš. Da, to je prirodno. Naravno, šalim se, znam. Milane, YouTube, biznis, novac, šta imaš da kažeš o tome? Dobrodošao. Money is always welcome. Kako gledaš na to? Da li je to zaista neka grana danas, bukvalno nova delatnost o kojoj može da se zaradi nešto? Niš je pre Drugog svjetskog rata imao 24 pozorišne trupe. Ko, Niš, jel? Niš. Između ostalo, bit će ti milo da čuješ, mlaci, dečko, u Nišu su se vozile kružne trke po šejima. Imam fotografije. Ovo Niš imao direktni let do Zagreba i do Pariza i imali smo najbolju sjelicu u bioskopskom projektoru u Evropi. E sad da se vratim na... Prvo imali smo 24 pozorišne trupe. Znači, ljudi vežbaju i izađu, održe predstavu, ljudi stave novac, onda imaš ulične svirače, imaš ove što pevaju kafanama, imaš ove što glume. Znači, već kad treba da glumiš na filmu, nije to to, jer ti treba neka dozvola. Neko treba da te vidi, da te angažuje, ali pozorišne trupe, ulični svirači, samostalni ovi vokalni interpretatori, da ne kažem pevaljke, one nastupaju na bazi toga što ih publika voli i poziva ih u njihove šatore, domove, slavlja, šta god, škole, znaš, dođe neki mađoneč, neki održi svoj šov. E sad, to isto može da se dešava kroz YouTube i ne mora sedim u istoj sobi, nego me gleda neko negde i ne u vreme kad ja to radim, nego kad njemu zgodno, ono, kad upotera. Znači, YouTube je samo sredstvo koje nam omogućava da skaliramo taj naš proizvod, jer mi kreiramo sadržaj. Jako je smešno što neki koji kritikuju na YouTube, ono, uvijek hejtuju, dosta ima tih ljudi na nekim kanalima, recimo na
ispod emisije, ono, samo vređu, daju kvalifikacije čoveka, ne kažu tu je napravljena greška, treba ovako i to je veliki propust. Da obrazlože, da. Znači, ovo je njese, ovo je nešto. Ja u tome, kao što recimo, kad su počinjali ovi, recimo, prvo kreiranje televizije za mog života je bio treći kanal. Oni su sedeli u nekom studiju, neka šupa, imali su neke majice sa printom, onaj Vojan Nedeljković i ne znam. A to je bilo, ako poprilično, mi imamo bolju produkciju sada ovo što snimamo nego oni tada. Ali to je naraslo, ajde, možda sam premašio sa tim trećim kanalom, oni izumrali, i BDV2 kada je počinio sam na taj način, ali su morali da se broadcastuju kroz vazduh. A mi se broadcastujemo kroz internet, odnosno kroz YouTube. I mi, u stvari, suštine, kreiramo taj sadržaj. Kreiramo sadržaj. Moja ideja je to da približim ljudima, da mogu da, pošto je život ona crtica između godine rođenja i godine smrti, znaš, da tu crticu malo, znaš, da ne bude baš crtica, nego da imaju nekakav sadržaj, da imaju nekakve... Da ispunimo taj prostor. Pa da, ljudi su zarobljeni u model uspeha i imovine. Šta, da imaš kuću, ja imam tri sina, zazidam kuću, ja nemam selo, ali recimo u nekom imaginarnom smrtnom selu, zazidam kuću, kaže, jebote, ja neću živim, odeću živim. Znaš, ima Wi-Fi, ima ovaj, ovdje živi u Pariz, ovdje živi u Zagreb. I šta ja napravim? Ja da budem ljut na njih što sam ja, evo, krvavih noktiju sam zazidu u kuću. Znaš, taj model imovine polako dolaze ovi milenijalsi koji ne žele da imaju ništa, da mogu da se spakuju, da stave u avion, u jednu torbu i teraju dalje. Jer život se ubrzava, što ne reče, mi smo u sobi konektovani sa svetom, nego kad zadeš napad, zadeš u park, nađeš dvoje deci i vi se konektujete, vas troje. Onako, ti si konektovan sa svima. Tako da ja vidim veliki potencijal ovome, ljudi će plaćati svoju zabavu. Jer, recimo, primećuje da hollywoodska produkcija postaje sranja od kada su uveli ove leteće ljude sa kanđama, to niko više ne gleda. Gledaju neki, znaš, ne postoji sadržaj za, recimo, od, ne znam, 20. godine na ovamo, ne postoji dovoljno kvalitetan sadržaj i ja tu vidim... Prostor za i profit. Veoma ozbiljno, sasvim profesionalno, puno para sam uložio i spremao sam, ono što kažu, 3 godine tako da idem. I uopšte ne... Ništa ne fejkujem, stvarno putujem. Sad sam recimo snimao sam neku seriju, pa sam snimio kako snimamo. Čak u kadru držim... Da, ono kao iza kamere, da. Da, u kadru držim svoj telefon. Recimo ja kad prilazim granicu, sad sam išao iz onog dela grčkog Nikozije u turski deo, gde je zabranjeno snimanje, nosim ranac i nosim i sve snimam. Znači kako zakačim ranac. Da ne bude krivično odgovaraš posle kad vidiš da... Pa to ako se sretnemo, odgovaram. Da, ako se budeš vraćao na to mesto. Recimo, javio sam se srednjem sinu, bio sam, ne znam gde sam, bio sam seo u kafanu koji je apsolutni geto. Znači, Kuštrica ne može da zamisli gde sam seo. Ali ja sam toliko putovao, znaš, sednem oni, samo što ne dignu neku zgradu u vazduh. Ali ja treće večer dolazim, znao za veće, i sednem, i sad onako sa klinice, gde si, znaš, gde si to? Pa tu sam pogledam. Koji su ti brovi? Ja pogledam, i stvarno, jebate, znaš, više ne obraćam pažnju, ali objašnjavam. Samo kupili se oko tebe, jel? Ne, jer on je osetio... To kad si bio u Maroku sad, jel? Da, imao sam neki cim kao... Jer, već ti pošao, rekao, moći, zajebali ste se mi, pogrešan tekst. Da, nemoj da psujemo samo, da. Da? Rekao, nemoj da psujemo ovaj misli. Ja se izvinjam, prešeste se. Znači, nije to tako. Hoću da kažem, mala promjena u načinu razmišljanja. Mi smo u obavezi da preispitamo pravila koje neko u naše ime usvojio još u doba kad smo hodili bosi. I to je neupdejtovanje. Sad tebi tvoja realnost umeđu nekva pravila koje je neku tvojim. Ja sad ću samo da se bavim time i zato i putujem, zato izjašnjavajuću se recimo o raznim temama, o školovanju. Mislim da je školski sistem kod nas najveća prevara. Mogu da objasnim play by play. Dobro, samo nećemo sad u nastavku emisije ćemo, ali čini mi se dosta poučnik. Kanal se zove Kao Strongman, da gledate se nevi. Počnemo gledati se, idemo kratak predah. Posle brzih reklama vraćamo se u studiju i nastavljamo s ovom zanimljivom emisijom. Dobro večer, dobrodošli nazad u emisiju Globalno radio televiziji IBN. Razgovaramo o YouTube platformi, svim problemima i šansama koje ona pruža. Igore, stali smo kod tebe.
Često u medijama takođe, pored ovih, da kažem, bljuvotina koje se pojavljaju na YouTube-u, ono što možemo da vidimo da se razni YouTube ili, kako se to zovu, festivali organizuju, gde dolaze YouTuberi, pa i tu nešto snime. Kakve su to manifestacije? Da li si prisustao nekoj od njih i s kojim ciljem se to stvara? S obzirom da ima da su jako posećene, da dolaze mladi ljudi zaista. Da, uglavnom dolaze dosta mlađi, baš onako deca. Ima nekada i starijih. Bio sam na dosta tih festivala, bio sam na ovim glavnim od kad su ono osnovani i tako dalje. To je dosta poraslo. Sećam se prve godine kad smo bili, svi smo bili raštrkani po nekom hostelu, snalazili smo se, baš je onako bilo amaterski u odnosu na ovo što je sada. Jedva su se skupili sponzori da plate, treba platiti sve i svašta tu. I stvarno na početku baš onako bilo jedva, a sada je to već na mnogo, mnogo višem nivou. Generalno, koja je svrha takvih okupljanja? Šta se tu radi? Za publiku je svrha da je tu upoznaju, da se slikaju sa youtuberima koje prate, da ih vide možda na toj glavnoj bini kako oni rade nešto, da li igraju igre, da li se takmiče u nečemu, da li pevaju. Jednostavno, druženje u stvari ceo taj cilj. Tako da, ti festivali su po meni sasvim okej i treba da ih ima. Fore u tome što nije lako organizovati festival. Fore ovde kad neko napravi festival, odmah kreće priča o novcu i to odmah idemo ovaj ofolko uz ovaj onoliko i to je klasična naša realnost. Ali generalno, kažem, što se tiče publike, nisu loši festivali, mada nekad može biti stvarno problem da je ogromna gužva, da deca znaju da se guraju. Dosta to nekada može da bude problematično. Ali... Da, dolazilo i do incidenata, da recimo valja nagrano da se slikaju sa svojim omiljenim youtuberom, pa onda dođe tako do nekih problema, pa se i to koristi u neku u smislu antireklame. Da, ali to je više, mislim, bilo ranije. Sada se dosta to bolje organizuje, tu je obezbeđenje, bukvalno su posebni delovi festivala gde je konkretno slikanje, gde svi stoje i čekaju u redu. Jer, mislim, to je tolika ekspanzija, toliko nagla ekspanzija, da sve te neke greškice koje su se stvarale delimično nisu mogli ni da biti očekivane. I mislim da to kroz godine sada je dovedeno na dosta viši nivo. Ima i sponzora, drugačije se je malo organizovano, na boljem nivou. Ko hoće dolazi, ja znam ljude koje ne žele da dođu, kao došao bi da te vidim, ali ne želim da se guram, da se guram s decom i tako dalje. Tako da dosta ljudi dođe, pitaju me, možeš da dođeš ispred, ja odem ispred, pa se družimo ispred. Tako da uglavnom najviše ima dece i jednostavno marketing ide ka tome, jer to je najlojalnija publika. Kada govorimo o kreiranju nekog sadržaja, verujem da s obzirom na staž koji zaista veliki tvoj vojin, znači 6-7 godina da ture, kako se boriš i po kom principu funkcionišeš? Da li imaš ono, zadaješ sebi, moram taj dan toliko i toliko da odradim ili u nedelji toliko i toliko i šta radiš u trenucima kada dolazi do kreativne krize? Kad se onako istrošiš i emotivno i kreativno na bilo koji način, da uopšte da ti se ne snima, da jednostavno nemaš šta da ponudiš? Pa dobro, iskreno nemam nešto baš te krize. Jer uvek sam spreman. Ne znam, uvek mi je to nekako bilo prirodno. Nikad mi nije bilo nešto teško ispred kamere, sad da imam neke treme, da je tako naviko sam. Ja sam počeo da snimam stvarno pre dosta godina, isto kao ovo, otprilike tu negde smo u slično vreme počeli. I to je bilo ono snimanje, snimaš se mobilnim telefonom, web kamericom. Sad je nezamislivo da vi počnete kanal da snimate sa toliko lošim kvalitetom. Mislim, možete mobilnim telefonom jer su daleko kvalitetniji, ali opet, sa druge strane, na početku je taj sadržaj bilo koliko mogu da stignem, toliko izbacujem, jer zarade nije bilo isto kao vojni primer prve dve godine. Neki od nas koji su počeli, nije postojala mogućnost zarade. Znači, niste imali AdSense da uopšte monetizujete vaš sadržaj. I neki su snimali čak i u tim uslovima. Tako da, jednostavno, ako volite to da radite, snimat ćete ga uvek i sve te neke krize neće biti toliko velike jer vam nije cilj samo daj da zgrnem pare, da požurem, da to bude što luđe, što pre. Tako da opet zavisi od kreatora kako se bori sa tim. Ono što je problem, što je to možda je teže u odnosu na neki običan posao, je da ti možda ti se nešto desi, možda imaš neke privatne probleme,
desi se sve i svašta, i smrt u porodici, i razne neke stvari gde ti opet moraš da snimiš. Gde je taj YouTube algoritam mnogo brutalan u smislu tvog sadržaja. Ako tebe nema, 2-3 dana, ni tvoji stari klipovi se više ne preporučuju. I ti onda nemaš nikakvog nekog prava na odmor. Svi mi koji snimamo znamo da nam je najgore vreme kad treba da idemo na odmor. Jer ti trebaš da snimiš sadržaj koji si onako planirao, plus sadržaj unapred za tih 10 dana kad ideš na odmor. Ja ne znam kad sam otišao na odmor da bar 2 dana nisam bolestan zato što sam morao da snimam po 12 sati dnevno. Tako da ta strana zna da bude nezgodna. Znači, ti na kraju krajeva odgovoran za svoj sadržaj. Ako ti ne snimiš, nema ko drugi. Ako ti ne završiš, nema ko drugi. Ako ne završiš, nema para, nema odmora da neko plati da odeš na odmor. Tako da ima tu dosta pritiska, ali kažem na kraju krajeva, ako ti voliš to da radiš, mnogo je lakše nego ako radiš samo to, ovaj je popularan, iskopirat ću ja sve to samo malo drugačije i vidiš da čekaj, pa nema baš to odmah para. I potrebne su godine. Realno da pretvoriš u biznis, potrebne su godine. Da, da, naravno, ovo što je Milan rekao, dakle, potreban je period ulaganja, kasnije da bi eventualno došlo do neke zarade. Bojo, ono što želim da ti pitam je upravo ovo što je sad Igor pomenuo, a to je taj YouTube algoritam i ta politika kontinuiteta. Koliko je to naporno za tebe lično, evo isto pitanje što se tiče kreativne krize, da li si nailazio tako kod sebe da se zamoriš jednostavno? Ja prije nego što dođem na to pitanje, sad bih volio napraviti jednu paralelu. Milan mi je dao baš onako asocijaciju. Skoro sam gledao ovaj oskarovski film Parazit, koji je bio emitovan kod nas na televiziji. Gledao sam ga nekako. I gledao sam taj film 2 puta i pokušavao sam da pravim paralele između te porodice koja živi u bednim uslovima, živi u nekom podrumu, nemaju bukvalno ni za hranu, moraju da kradu internet od komšije. I pravio sam se jednom prosječnom srpskom porodicom koja ima daleko bolje uslove nego ta porodica koja se našla u toj situaciji. Imaju, boga mi, da jedu i tekako. I recimo sam primetio otac glava porodice, kod nas je da sve pita. Znači on je glavni i sve polazi od njega i ovi ostali ćute i kako otac kaže, oni klimnu glavom, hoće, neće. Recimo, taj njihov otac uopšte ne ide u kafanu, to mi je baš bilo interesantno. Nikako nisi mogao vidjeti da ode malo pa da sede sa društvom. Kod nas čovjek kad je siromašan i u kafani i kad zaradi malo pa ide da proslavi jeli, u kafani stalno. Majka, recimo, vodi domaćinstvo kao i kod nas, međutim, uopšte ne gleda serije, ne gleda one sapunice, ni tursku, ni špansku. Pa nemaju televizor u stanu. Da. Sad, da li je to baš toliko siromaštvo pa nemaju za NTV uređaj? Pa koliko se ja sećam filma, nisu imali televizor. 20 godina, nisu imali film uopšte, da, to me isto fasciniralo. I šta me još onako najviše zapanjilo jeste što su ti koji su bili pokretači svega u stvari deca. Deca su kreirala planove, deca su pokrenula celu tu situaciju kako da ta porodica izađe iz bede, kako da svi pronađu posao. Deca su ta koja smišljaju planove, a roditelji tu da se njima nađu, da ih upute, da ih možda skrenu na neku drugu stranu, kaže ovo je pogrešno, ovo nije ovako, dok kod nas, znači otac je može, ne može i to je to. Gde je otac u kafani, gde je majka gleda sapunicu, kuva ručak, reality i to je to. I to je, mislim, film koji ali može samo, da... samo trenutak reci do kraja da su na kraju ovi ubili ovo, da je pa, pazi, to na isto... kraju je negativna priča, da ljudi ne pomisli. To je isto jedna situacija iz koje može... Nešto mu Wi-Fi od komšije. Bukvalno. Na kraju deca su kod vela u zatvor, ubili ovo prehodno, znaš, nije baš... Osladilo im se, znaš, to je isto i kod nas problem. Kad brzo dođu pare, kad brzo dođe uspeh, osladi se i onda pravite mnogo grešaka koji nisu karakteristični. Ali razumem poentu, pravu si, apsolutno. Mnogo je lakše gledati to sa strane, onako većina nas bi možda slično postupila koja se nalazi u toj situaciji, da baš zapastimo i majku i oca i sestru. I... Ali mi isto fasciniralo taj momak, znači on je neobrazovan, nije završio nikakve škole, on bolje razgovara i govori engleski jezik nego studenti koji to studiraju u školi, baš posredstvom interneta. I to je YouTube danas donosi ljudima, znači vi bukvalno možete da sedite kući da ne vidite ni profesora engleskog, ne možete da idete na njegove časove, a da naučite nešto da radite malte ne kao i on. Danas više imate programera koji su programiranje učili na kursovima, imaju platu 1200, 300, 500 eura nego ljudi koji su školovali 50, 15 godina. Tako da je YouTube u stvari doneo jedan prozor u svet, prozor u znanje, prozor u nove neke stvari koje niste mogli da sanjate da ćete raditi, a ne da znate. I jednostavno, znanje ne može da vam bude višak. Jednostavno, naučite nešto, nikad ne znate kada će vam se stvoriti prilika da to naučite. A YouTube kao eto, neka stvar koju smo mi izabrali da ti odgovori na pitanje, danas ima sve strožije zahteve, sve veće neke marže po kojima ti možeš se ponašaš, kakav sadržaj treba ti bude da bi te preporučivao, da bi te gurao dalje. I jedina metrika koja je i dalje aktualna na YouTube-u jeste broj pregleda i broj subscribera.
I to je ono što same kreatore bukvalno gura u sunovrat. Znači ti stalno moraš da imaš više pregleda. Svaki sledeći klip mora ti bude jači, bolji, luđi, mora da bude više pregleda, mora da bude više lajkova, više komentara, subscriberi, svaki dan moraš da dobijaš što veći broj. I sad je bukvalno jedina metrika prema kojoj se youtuberi, kažem, takmiče. Ja sam dobio ovoliko pregleda, ja imam ovoliko lajkova na slici, ono što mislim da je jako pogrešno, jer sami sebi u stvari tu otežavaju, jer će publika početi posle da ih baš meri upravo po tome. A to je vrlo nezgodna stvar, jer ti koliko god dobar sadržaj krije, koliko god se trudio, jednostavno rat jedno mora da stane. Jer mi koliko imamo ljudi na Balkanu, 12-15 miliona, mislim, to je onako neki gornji plafon da se baš svi subscriberu na tvoj kanal i preko toga jednostavno ljudi ti ne razumeju, osim ako ne kreš da radiš na drugom jeziku. Tako da i sam YouTube diktira taj neki tempo koji nije normalan. Evo, ja večeras idem na neki put, neće mi biti 7 dana, ja sam snimio 16 videoklipova da izlaze dok nisam tu. Pa kao, zašto 16 da izlaze? Zato što ja izbacujem 2 dnevno. Znači, malo šaram. Neću nikada da snimam samo recimo jednu igru, jer uglavnom to gledaju ljudi koji igraju tu igru i onda recimo zapostavim sve ove druge. I onda ja recimo kačim 2 videa dnevno, baš da se raširim, i to je žestok tempo i ljudi u stvari nemaju pomoć. Mislim, ja sedem tamo nešto 10 minuta se igram. Meni treba 4 do 6 sati aktivnog rada na računaru samo da bi spremio 2 video materijala za jedan dan. Mimo svega ostalog, mailova, priče, razgovora telefonom, shopa proizvoda, znači ogroman je posao, ima jako puno se radi, nije za svakoga i ljudi vide 10 minuta, misli to je lagano, uživanje, raširiš ruke, ladite vamo neko sa onom palmom, piješ koktel, super je. Ima puno da se radi sve gore i baš zbog toga se više ljudi otpada i mislim da smo prešli taj neki vrhunac YouTube-a, da je prošlo to vreme kada svi mogu da naprave kanal, svi mogu da krenu nečim da se bave i da zarađuju toga. Mislim da sad polako sve se više klasifikuje ko je uporan, ko je najuporniji, ko se najviše truži, ko ima stvarno sadržaj, koji može, ima potencijal da se širi i da jednostavno sad polako se vidi u stvari ko će nastaviti time se bavi, a ko će jednostavno za par godina biti primoran da pronađe neki drugi biznis ili neki drugi posao. Milane, u mnoštvu materijala, u hiperprodukciji, dakle, evo sad je Voja to pomenuo, dakle, u stvaranju zaista mnogo sadržaja različitih, naravno, u toj surovoj tržišnoj kapitalističkoj utakmici koja je zapravo najogoljenija možda i na tom YouTube-u, da ti neprestano moraš da budeš prisutan, da u kontinuitetu da radiš, da ne dozvoliš da neko zauzme tvoju poziciju. Koliko je YouTube možda danas, po tvojom mišljenju, u nekoj vrsti krize, odnosno da zbog mnoštva materijala dolazi do zasićenja kod publike, ili misliš da ima tu još prostora da se popunjava ta platforma? Ovo može da se interpretira na drugi način, samo se diže lestvica. Neće više budale koje se krevelje da prave novac ili da imaju publiku. Jednostavno se okreću se ljudi kvalitetnom programu. Ja se zrezanje radi upoređujem oni takozvani trending. Trending je šta je najgledanije tog dana, te nedelje na tom području. I na televiziji sam logovan kao Amerikanac, jedno kao Nemac. I nije vic, on idu Srbije, Amerikanac i Nemac. I ovdje na svom ovom sam na našem govornom području, trending u Americi i u Nemačkoj je daleko ozbiljniji od trendinga kod nas. Imamo muziku, koja, ajde da kažemo, do nekle evergreen, uvijek će biti muzike, i imamo dve varijante realitija, estradni realiti, onaj TV realiti i realiti u ovome, u YouTube-u. I to je naš neki tip koji nešto ako nije sadržaj koji možda se prepriča. Da kažeš, šta možda bi kada? Pa to, ne. Ne možda se prepriča. I ja sam pobornik one škole mišljenja da će vremenom pobediti sadržaj. Kao sad recimo da je pronađena štamparska mašina, pa svi pišu knjige, sad čitamo knjige, svako svačiju čita i onda se opredeliš, čitaš samo klasike. I s tim u vezi ja smatram da će na duge staze pobediti sadržaj. I ono, ta konzistentnost u objavljivanju, ne možeš ti da imaš, napravim paralelo sa TV kanalom, ne možeš da imaš ti ono nedelju popodne i sada dve nedelje nemamo, ono, bez najave. Znaš, navikneš publiku, mora da držiš taj tempo. Veoma često to što oni rade, to klip ili dva dnevno, to je baš onako zamorno, teško, mada zavisi od dubine obrade sadržaja. Recimo, ja da bi snimio nešto, mora se vozim nekim avionom negde, da se iskrcam, da uzmem taksi, da odem do Gajbe, da izguglam neki detalj, da se šetam, da idem 15 km pešice. Tako, tebi je cena da veća. Da. Tako da, ono, taj burn out, ono, kad moguće da pregovore, ali filtirat će, ostaće samo dobri sadržaj. Sjeti se, kad počeo svaka ona lokalna televizija da se gleda,
Sad ih niko ne gleda, osim možda penzionera nekih koji su se naučili i ne umeju da promene, znaš, ono, na kanale. Ranije ekspanzija lokalnih televizija bila, međutim se to ono, baš da, je... Da, potpuno je palo. Pa da, ozbiljno je palo, nije potpuno, ali ozbiljno je palo. U Nišu je bilo, pričam za Niš, ono, bio neka TV5, pa Nice, pa Čuda, Muda. Ups, izvinjam se. Izlete. Da, nije spadalo. Međutim, sad to definitivno palo. Čak je poput one televizije iz Jagodine, u Nišu bila televizija koja emitovala subotom pornofilm u ponoć. Pa je bilo bar to gledano. Ne znam, ja sam bio u gradu u to vreme jer sam imao video rekorder koji mogu da snima, ono, da naviješ. A kako tebi, Milan, izgleda ovako kao čovjek sa malo više životnog iskustva, ta vrsta, ovo što sam pitao, kad jedan deo javnosti okrivljuje YouTubere za vaspitanje dece, evo i sam si roditelj, i da kako se zove to psovanje u kameru ili ne znam, da ta evo ti si malo naravno kroz šalu na sebi svojstven način, ajde da kažem upotrebio nešto što će neko reći, vidi ga psuje. Ja sam napisao 3 knjige, ja sam pisac, u meni i doliko je da, apsolutno, i da budem pijan na javnom mestu i da opsujem ponekad. Da, ti možeš sve ti je prosto. Ja sam ono, kako se zove, hardcore kreator. Tako je. E sad, na drugoj sam platformi. Ja ne smatram da je psoka sramotna, ali psoka treba da ima pravo mesto. Ne možeš da staviš poklopac, a da nema šahte ispod. Znaš, zgodno je, mora da se pojavi u rečeničkoj konstrukciji situacija da ti jednostavno ne možeš da pređeš kroz taj deo bez psovke. Ima ona neka serija koju sam volio da gledam, nemačka serija, Podmornica, gde kapetan kad god se nešto desi, on kaže verdammt, prokletstvo. Znači, jednostavno tu seriju ne možeš da gledaš da ti neko nasinkronizuje na grčki. Da, gubi smisao. Naravno, trudim se da ne psujem, ali to što roditelji kažu ti ne vaspitavaš decu, pa znači ti normalno, ti si zadužen da vaspitavaš svoje dece, treba da ga zaštitiš od tog sadržaja. Mada i odgovornost na baš kao što sam čitao ovaj svoj citat, da. Odgovornost je na kreatorima da li će da se priklone tom trenutnom trenu brzim parama, da naprave nešto što će da im digne rejting preko noći na jedan nefer i podmukao način. U Srbiji imaš par tih televizije koje baš na veoma odvratan način dižu svoj rejting. Ili će se držati moralnog okvira u koji je onako postavljen po defaultu. Ne radi drugim ljudima ono što ne bi želeo da se radi tebi. Igore, kako ti posmatraš budućnost YouTube-a? Evo, Voja je izneo jedan zaista fascinantan podatak, jer to nisam znao da smo mi treći po korišćenju, ja sam dobro razumeo. Zvanični podatak YouTube-a, bili su ovdje, pravili su neki summit u Beogradu i to su nam oni saopštili, znači po broju odgledanih sati, po glavi stanovnika. Što je svakoj zemlji to isto kažu? Budeš rekli Amerikanci, Nemci, pa vi. Pa da, po glavi stanovnika, da, naravno. Znači, kako misliš da će se dalje, kakve su tvoje projekcije, kako će se dalje razvijati YouTube i da će se stvarati neki hibridi od ovog danas što imamo ili će jednostavno ovako kako smo i do sad navikli? Jer evo kad se vratimo unazad ovo što nas Mila podsjetio na televizore, kutije gde si imao 2 kanala bez daljinskog i danas ovo to je kao nebo i zemlja. E sad, da li je ovo zemlja nekom novom nebu? Ovo sam baš lepo rekao. Da. U suštini, ako gledamo sad period kad smo mi možda počeli da snimamo i sada, potpuno se promenilo. I kako YouTube funkcioniše i šta je bitno i šta nije. Ranije su vam bili bitni pretplatnici, jer svi pretplatnici su dobijali obaveštenje o vašem videu. Sada to nije slučaj. Jednostavno, YouTube ne šalje obaveštenje svima. Neko pritisne ono zvonce, pa čak ni tada ne mora da znači da će mu stići obaveštenje. Zašto to? Promenjen je algoritam. Cilj YouTube-a je da konstantno ga gledate. Znači, algoritam je mašina za pravljanje para. I algoritam je tako koncipiran da želi da vi što duže gledate sadržaj, jer iz tih reklama YouTube naravno zarađuje deo, odnosno 30%. Tako da YouTube-u je cilj da ste što duže tu i da što duže gledate. Oni su tokom vremena otkrili da sistem, vi se pretplatite na neke kanale i stalno to gledate i vi sad kroz 2-3 godine vaše interesovanje se promene. Više vas ne zanima, ne znam, automobili, nešto drugo vas zanima. I sad, pošto vi imate samo te kanale konkretno kod sebe, ništa vam drugo ne izlazi sa strane i ono, kažete sebi, ovde nema ništa novo, sve isto, ovo mi se uopšte ne gleda.
promenom algoritma gde se stalno preporučuje sve i svašta i da kažem pretplatnici nisu bitni, vi ste došli do toga da vi odgledate video i on vam već nudi nešto drugo što je možda slično tome. I uvek prati vaše trenutno interesovanje. Ja recimo sada da ukucam na YouTube-u recimo Tesla automobile, znači ja ću dobiti narednih 2-3 nedelje stalno predloge da gledam bukvalno to. I to je trik kod YouTube algoritma. Znači, teraće vas konstantno da gledate. Mi pomislimo, čovječe, oni nam čitaju misli. I onda, jel nešto pomislimo i pojavimo. Ustavno čitaju mailove. I tu sad dolazi, pošto je previše sad to sve postalo mainstream, tu je bio onaj KOPA zakon, gde je praktično u Americi zabranjeno da prikupljate podatke od dece. Znači, ako neko dete ima, ne znam, nalog, i sad YouTube-u je zabranjeno da vidi šta on gleda kako bi mu preporučio nešto tamo drugo. I zato su sad tu napravili podelu posebni kanali samo za decu, posebni kao za odrasle, gde se suštinski ništa nije promenilo, nego se YouTube samo štiti od tužbe, ali opet njima je cilj da što duže gledate. I sad, kako se sama stranica YouTube-a promenila, pre je bilo ono subscription, glavno, to je to. Sad imate home stranicu koja je sad ono glavna strana. Vi kad odete na YouTube, idete na home stranu, ne idete na subscription stranu. Tako da vam se prikazuje konstantno nešto novo, nešto na možda na što niste pretplaćeni i tako dalje. To je odlično za otkrivanje novog sadržaja, ali nama kreatorima stvara pritisak da moramo stalno nešto ludo da smišljamo kako bi se izborili za taj sada suženi prostor. Jer vi na računaru imate stranu, te možda stane možda 8 klipova. Da kažemo da su 2-3 iz vaše pretplate, ostali uopšte nisu. I sad moj video mora tu da se nađe, to je jako teško. I onda se koriste opet te sve, da kažem, nekako malo i tabloidne metode, gde su naslovi onako malo šokantni, gde su slike malo šokantnije, jer jednostavno teže je doći do publike, sadržaja je sve više. Jednostavno konstantan je taj pritisak i stalno morate da pratite algoritam. I na taj način, kako se zove, sa različitim slikama, reakcijama, ne znam, tako ti privlačiš pažnju i gledaš, šta je ono što je zabranjeno, čime ne možeš da se služiš, a isto moglo bi da donese jeli gledanost i da privuče pažnju i to. Pa u suštini nema sad nečega sad posebno što, ako je zabranjeno, zabranjeno. Pa šta je, na primjer, zabranjeno? Na primjer, autocenzura se radi, evo, daću primjer skorašnji koronavirus. Svaki govor ili diskusija o koronavirusu nije zabranjena, ali ne možeš da zarađuješ na tom videu. Znači, ja sam snimao video pre nekoliko dana kako će koronavirus uticati na rast cena proizvoda tehnike. Jer se sve tamo proizvodi, ako je zabranjeno, ako radnici nisu u fabrikama, normalno da će cene skočiti jer treba prodati ovo manje, nema proizvodnje itd. I, na primjer, na tom videu odmah mi je skinuta monetizacija. Dakle, pritom odlična tema, da, mislim. Da, ali i sad, to je s jedne strane da ne ulazim opet previše u politiku, ali primjer je opet izbor u Americi. Ove godine je izborna godina i proteklih par godina je svako ko, da kažem, ide možda malo udesno, njemu se isto skidala monetizacija, što vam je ono bukvalno autocenzura. Znači, sve te neke škakljive teme, ne znam, imigracije, politike, bilo šta što možda nije u skladu sa generalnim narativom, to nije zabranjeno po ono defaultu, ali vam se ne može ovo, nećemo vam preporučiti video sledeći i tako dalje. Samo još kratko, na samom smo kraju emisije, moram da vam dam priliku za odjavne reči. Šta se dešava s Bitcoinom? S obzirom da si rekao da imaš kanal, to je bilo hit u jednom trenutku. Zvaćete me opet za tamo par meseci pa ćemo vidjeti u suštini. Hoće li da skoči opet, da poraste? Naravno, evo imali smo rast od 300% za njih. Nekoliko meseci, tako da. Što nisam kupio Bitcoin na vreme? Ja kad sam pričao, ljudi pričali, to propalo, tako da. Bojo, evo, na samom smo kraju emisije. Kako ti gledaš, evo, da te pitam nešto slično kao Igor, razvoj dalje YouTube-a, šta bi poručio mladim ljudima koji gledaju i ovu emisiju i koji su tvoji pratioci i neku završnu reč, evo, 2-3 rečenice? Ja, nažalost, ne kopam Bitcoin, neko Igor mora se bavim YouTube-om i mnogo više ulazim u problematiku. Pa mislim da će YouTube sve više morati se okrene ka tim nekim državnim institucijama u Americi koje jednostavno prepoznaju da je tu sve više neprilagođenog sadržaja i koji će sve više tražiti od njih da nešto izmene, da nešto promene i kreatori će biti upravo ti koji će biti, što se kaže, na sečenju, oni će se odstraniti ili nešto slično. Što se tiče sadržaja koji su zabranjeni, mislim, normalno je da može se privlače pregledi na nasilje, neku pornografiju, neke slične stvari, ali to je strogo zabranjeno i to se sankcioniše u startu.
ali u kom smeru mislim da ide u YouTube, mislim da će se više klasifikovati i da će se, nažalost, noviji ljudi sve više gušiti. Znači, ti noviji manji kanali neće imati prilike toliko brzo se probiju, bit će im potrebno mnogo više vremena nego recimo što je nama potrebno. Ima sve više sadržaja, sve više dobrog, sve više lošeg sadržaja i nekako... Ja mislim da i taj trend polako se gasi da svi žele da budu youtuberi. To pre godinu dana, kad god se pitao neko dete, ja ću da budem youtuber, ja ću oći. Mislim da su ljudi shvatili koliko je to u stvari i nezahvalno i neizvesno i mnogo truga mnogo da se uloži. I ti danas ne možeš tek tako, je kao što smo mi to uradili, ja sam uzeo običnu kameru, ljudi su me zezeli, ja snijem iz kukuruza jer se bukvalno ništa nije videlo. To je bilo mutno, puno piksela, ništa nije ličilo. Ti danas ne možeš da snimaš sa takvom kamerom. Znači, ne možeš da kupiš nešto u prodavnici slušalice sa mikrofonom za 600 dinara ili koliko ovde 12 maraka i kao super, sad si ti youtuber. Znači, možeš da uziš mnogo više, tempo se nabijao, standardi su porasli, ljudi jednostavno ne žele loš zvuk, ne žele lošu sliku, većina tematika je promenjena, ljudi su se upoznali sa tim likovima, ljudima nama, recimo ja sam kao, ajde, predstavljam taj neki gaming, ljudi mene znaju, veruju mi, pre će poslušati mene nego nekog novog koji se pojavio, koga niko nisu vidjeli, mislim da je to glavni sad, onako da kažem, glavna granica jeste za nove ljude koji žele time se bave. Hvala Bojo, Igore. Dve, tri rečenice za sam kraj. Da li imaš nešto da poručiš? Pa složio bi se da je sada lestvica dosta viša, jer stvarno niko više ne prašta. To što je pre moglo i bila je konstantno ta mantra uzmi kamericu i snimaj, više nije baš tako. Sa druge strane, ako pogodite pravu nišu, mislim da možete da napravite ozbiljan posao. Uzet ću za primjer recimo kanale automobilima. Znači ja sam sve ove kanale koji su sad aktivni pratio možda kad su imali po 2-3 hiljade pretplatnika. Oni sad po nekim videima imaju milionske preglede, iako možda nemaju toliko pretplatnika. Ali to je sad neka tema koja je, da kažem, u ekspanziji, i iako je možda gužva u nekim drugim segmentima YouTube-a. Sad ako ćeš da snimaš gaming, mnogo je teško. Mnogo je teško, mnogo ljudi snima, baš trebaš da budeš poseban, drugačiji, specijalan, da bi mogao da uspeš, dakle, recimo u gaming. Dakle, pažljivo da se odabere, kako se zove, tema. Ako imaš neku nišu posebnu u kojoj si dobar, koja ti je zanimljiva, tu ima mnogo prostora za YouTube i moja samo preporuka na kraju svima, ako vas nešto tako zanima, pogledajte strane kanale, pogledajte šta to nema kod nas, a da je vama doći će ovde blisko, uzmite, krenite odmah i to je to. Milane, za sam kraj, dve, tri rečenice kao odjel. Gospođe koja je htela da proveri moje podatke, pitala kako da vas podišem kao blogera, sam rekao, ne kao youtuber. Ok, nisam odreagovao, malo sam pogledao kad se ono krenuo, šta ti meniš? Ja sam bloger, tako počeo sam na B92 kad je to bila ozbiljna platforma i za kratko vreme sam se probio iz pučanstva u takozvani onaj VIP. Šta to znači? Da ne bi čitao, pošto pretača, ja sam youtuber, ja sam bloger. Nije bilo Facebooka, pa smo se svi gurali na tom B92. A oni koji imaju dobar sadržaj, dosta komentara, prebaci ih u VIP i onda razdvoje, znači, da smo mi zvali potpalublje i paluba. Mislim da je budućnost YouTube-a takva da će da postoji neka linija i da će određeni kreatori koji budu odobreni preći gore i za gledanje tog sadržaja će se plaćati neka minimalna pretplata kao na Netflixu, ali će sadržaj biti filtriran, jer budućnost nije samo kreiranje sadržaja, nego filtriranje sadržaja, a YouTube kao jedan od najjačih algoritama će to napraviti, tako da će pročistiti, ti ćeš imati samo sadržaj koji je filtriran, odobran i nećeš imati, ono, da kažem, trash sadržaj. Da, sve i svašta. Eto, to je moja neka predikcija. Hvala. Hvala Milane. Gospodo, hvala zaista puno za učešće u ovoj emisiji, za ovaj razgovor. Želim vam puno sreće i uspeha u daljem radu i nadam se da se vidimo i nekom sljedećom prilikom pa da porazgovaramo o onome o čemu nismo ovog puta. Hvala ti, Marko, što ste nas pozvao. Hvala vama još jednom. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija Globalno. Do sljedećeg viđenja. Prijatno večer.